Hajde Srđane, tu će stanemo. Stavi si kapu. Ma stavi si kapu. Sreda 14. jul, negde, pa Boga mi tačno 12 časova, sa pravim čovjekom na pravom mestu, Srđan Vidanović, stručni saradnik poljoprivredne stručne službe, čovjek koji se u žito razume možda najbolje ovde u našoj sredini. Dobar dan, srećan rad. Dobar dan, hvala. Opekla zvezda. Jeste, tako i treba da bude u žetvi. Kad je žetva, kaže uvek asocijacija, žetva i sunce. Pa da, da, i u žetvu kad vladaju stabilni vremenske prilike i sunce, tako onda je kvalitet bolji, tako i lakše se obavljaju radovi i sam zrno, vlažno zrne je manja uglavnom, i tako, samo da se zrno ohladi i onda je spremno, znači, za da se neki način dobro sačuva. Da se... Ja bih rekao to, kažu vlasnici, kažete i vi stručnjaci, da je sad malo trka s vremenom, prognostičari kažu već od sutra uveče da će biti kiše. Šta znači ta informacija za vas? Pa u svakom slučaju, evo, mi danas bi trebalo da završimo, evo, ovu parcelu završavamo od 2 hektara i onda imamo drugu parcelu gde drže ogledi 16 sorata ozimih crnišnjica, imamo tu smo ogledi, do večera ćemo završiti. Tako da, mislim da je i žetva dosta odmakla u Pirotskom okrugu, da je negde oko 60% već skinuto, ozim i ječmovi su skinuti već gotovo 100%, a ozima pšenice sada u toku je žetva i svaki dan, znači, brzo ide. Kakav je kvalitet, kakav je rod? Pa rod je, da vam kažem, onako na nekom prosečnom nivou i nije prebacio 4 tone po hektaru prosečan prinos. Nema dovoljan broj zrna u klasu, ipak je bilo problema u oprašivanju, kada je bilo cvetanje i oprašivanje pšenice, vladale su jake kiše i oblačno vreme i tako, to pšenica ne voli u takvim situacijama. Verovatno je bilo tu posla i nekih toplotnih udara, moguće da je bilo i dosta pojave bolesti na listu. Naročito je bio napadnut na pojedinim sortama i taj zastavičar koji je odgovoran za nalivanje zrna i sve te vremenske prilike kad se skoje sa agrotehnikom. I evo, već sada možemo da kažemo da ipak prosečan rod nije prebacio 4 tone na ovom podru. Sad vi ste pravi čovjek za još jedno pitanje. Kažu ljudi da ima nekih parcela gde je neko uradio sve što treba, da, i onda dobro prošao. Ima negde gde je neko škrtario. Ovo je primer, da tako kažem, gde je nauka radila. U odnosu na prosečnog proizvođača, gde ste vi i kako ocenjujete njihov rad? Pa da vam kažem, ima o poslednjih godina... Da su ljudi naučili šta treba da radi? Ne, hvala vam je, pojedini su mlađi poljoprivrednici pojačali što se tiče mehanizacije i te priključne mašine za dobru pripremu i kvalitetnu setvu. Tako da i oni ne štede ni na semenu, ni na đubrivu, urade i kasnije agrotehniku i negu useva na vreme. Ove godine samo su vladali loše vremenske prilike, pa i to jedno tretiranje fungicidima i insekticidom u toku vegetacije bilo malo za pojedine sorte, tako se ispostavilo. Uglavnom su tu bila napadnuta listna masa na onih visoko kvalitetnih sorata i zbog toga, inače onako u principu, čak i naši mlađi poljoprivrednici, oni prate, jer se bore i oni... Jesu negde blizu vas po rodu rezultata? Kako da ne, blizu su rodu, čak i imaju i neki postignuti čak i bolje prenose od nas. Mada kažem, ovde u ovo je parcela nešto slabije kvaliteta. Prošle godine smo je tek počeli da je radimo, pod zakup smo je uzeli, a inače tamo gde su ogledi bi trebalo neke sorte da pređu 6 tone. E, vaš savjet, recimo, onima koji će sejati pšenicu, šta da seju? Vi ste ogled i treba naravno dođe opetio i vas. Zna se, negde uspeva na nekoj zemlji jedna, druga i tako dalje. Šta je za pirotski kraj najbolji? Pa, gledajte, za pirotski kraj mi smo godinama pratimo neku sortu i onda ona kasnije... Nećemo da reklamiramo, ali da pomognemo. Reklamiramo, one se uglavnom i nalaze u proizvodnji, u široj proizvodnji.
a da kažem sa pšenicom teže ide nego sa hibridima kukuruza, da neka sorta zauzme proizvodnju. I kažem, vrlo je bitno poslednje godina i naše sorta i strane više se ide na visok prinos, a nešto slabiji kvalitet zrna, jer kod nas se, znate, sami pšenica ne plaća po kvalitetu, već po količini. Tako da ako budu u narednom periodu su izdvojile, odvojile sorte, da se plaćaju, da počne cena da se razlikuje one visoko kvalitetne hlebne sorte u odnosu na B sorte ili stočne sorte, onda će se izmeniti i sastav. Kako reaguju poljoprivrednici kada su u pitanju uslovi? Sa vezivanjem, bez vezivanja, u odnosu na ranije skuplje ili je potpuno isto? Ne, ja koliko znam, jeste mi ovde u odnosu na druge područja, centralnu Srbiju, Vojvodinu, što se tiče mehanizacije, tako još su kod nas ovi manji kombajni i tako, ali nema to sa vezivanjem i bez vezivanja, to je zastarela tehnologija. Tako, koliko se naplaćuje sad? Nema tog vezivanja, to samo dobro, pravi koliko zastav. Se naplaćuje? Pa oko 12 do 14.000 po hektaru, oni to sami kombajneri odrežu. To skupo, da. Nije skupo? Pa to je cena na nivou poslednjih 3 godine. Dobro, kad već govorite o poslednjih godina, poslednje pitanje, ubiće na sunce, recite mi samo u odnosu na prošlu godinu, je rod bolji? U odnosu na prošle godine nije rod bolji, nešto je slabiji rod u odnosu na prošle godine, tu je negde na nivou. Možda ćemo i da korigujemo cenu sad kad se završi, odnosno prinos kad se završi žetva. Moguće da je nešto niži u odnosu na 4 tone prosječan prinos, ali i tu je negde.